Moj čovjek je meni govorio, što te tako gledaju? Ne, što te ne podnosi ili tako nešto? Ja kažem, pa zašto bre? Kad god sam ušla u bife pozorište, ja sam pozvala, što kažu, turu, da svi piju. Ja nikad nisam pila. Ali, ja dam posljednji dinar, niko ne zna, svi misle da sam ja puno love. Ja izađem praznog novčanika. Nikad nikome nisam skinula ulogu, namestila štetu bilo gde. Nikada nikakvu štetu. I ja kažem, zašto onda? A on kaže, pa ti ih tako gledaš. Šta da radim? Ja svoje oči ne mogu da iskopam. Mislim, ne pada mi na pamet. Moram ja negde svoju... Nisam pritajena, potuljena. Ne treba mi to. Te osobine ljudske koje postoje, naravno, mi nisu potrebne. Jer ja ne mogu i nemam potreba se krijem iza toga. Jer toliko sam puna kokošnica da... je moja, kako da kažem, imam lasersku odbranu, bukvalno imam takvu auru, jednostavno, mene to ne može da poremeti. Ne može da me sruši. Da me sruši ne može.